14. septembra kad smo to svi vidjeli. Zanimljivo, ono, bilo redko zanimljivo pitanje. 14. septembra, pazi. Da, sad ću se tačno i sati i sekunde. Ja ne znam, stvarno, meni je glupo govorno ovo pitanje, ja vrlo dobro znam kako ono sam s Banat od početka. Dečko mi je spolja tatin prijatelj, gledam ga kao brata, nikad nije muškarca, nisam pogledala ovde u drugačiji smislu sam kao, mislim, doslovno mi nije ono, okej smo, ali ti su mi bukvalno kao braća, tako ih gledam i od početka, znači nije to sa kao zbog njega, nego stvarno je tako od početka. Sa Banetom se, ja i dan danas tako zagrlim, ali to je stvarno bratski, apsolutno ne postoji, znači on je čak rekao dosta puta da sam jedina devojka koju ne gleda na taj način. Ja se to kažem za njega, tako da moguće da sam sedela na njegovom krevetu, to je samo čak i bio slobin krevet pored njega to vreme. Tako da, da sam sedela tamo, zagrlila se s njim, možda i jesam, ali daleko da je to nešto muvanje bilo ili flertovanje ili tako nešto. Evo neki i on kaže.